Mi se isključivo iz budžeta finansiramo, čak nam je zabranjeno da imamo bilo kakve druge prihode i sve pošto dobijamo je namenski trošenje novca za upravo ovakve potrebe kakve i danas ovde imamo kod nas. A ja ću prvo da se obratim ako ima neko od radnika AHA Mure koji nije danas na spisku za primanje rešenja i ukratko da kažem. Vas je preko skoro 1300 kod Fonda solidarnosti, to je ogroman broj i vi sa tim brojem zauzimate ceo godišnji budžet Fonda solidarnosti. Fond se finansira iz budžeta, a na taj način što se mesečno doznačavaju tranše, jel, za rad fonda. Dakle, nemoguće je u jednom cugu rešiti godišnji budžet Fonda solidarnosti i isplatiti sve radnike. Molim vas za to razumevanje, to je naša realnost, istina i s tim se moramo suočiti i pomiriti. Ono što je dobro, a to je da smo počeli da rešavamo radnike AHA Mure i to sad neće stati. Dakle, to ćemo rešavati svakog meseca sve dok i poslednjeg radnika AHA Mure ne isplati. I moram da vam kažem da ste među srećnicima jer će to biti rešeno za sve do kraja. U jako teškoj situaciji mi trenutno imamo 5.500 zahteva. Došlo su nam velike bivše državne firme odjednom, kod kojih nije uspela onaj postupak restrukturiranja. Navešću vam primer Trstenika, Prve petoljetke, pa Sombora, fabrike akumulatora, sve su to na hiljade radnika i očekujemo još veći pritisak, tako da kako ćemo sa njima izaći na kraj, ne znam, dobro je što znamo kako ćemo sa vama. Vi ćete sigurno svi u AHA Muri biti rešeni, nažalost, i našu i vašu ne možemo u jednom cugu, ali morat ćemo to mesečno, pa vas molim za razumevanje. To je što se tiče onih koji nisu danas na spisku, znači mi ćemo na vreme, kako budemo rešavali, kako upravni odbor bude donosio odluke, obaveštavati ovde vas i te grupe, grupa po grupa, bit će ovde opet na isti način kačena, u buduće ćemo mi to stavljati i na naš sajt Fonda solidarnosti, da možete da i od kuće čitate ko ima internet, da ne mora dolaziti ovde ili preko sredstava informisanja u svakom slučaju, sigurno je, bit ćete pravovremeno obavešteni. Što se tiče vas koji danas dobijate rešenja, vas je ukupno, mislim, 184, za vas iz budžeta će biti utrošeno negde oko 55 do 60 miliona dinara, zavisno koliko još za svakog pojedinačno treba uplatiti i doprinose. Vi dobijate rešenje fonda, to je pravni akt, na njega imate pravo žalbe, rok za žalbu je 8 dana. Ako se žalite, molim vas zapamtite, žalite se ministru za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ne ministarstvo, nego ministru.